Šta te najviše povredilo što je Darijan iznao tebi? Piše... Sve, sve Milane me povredilo, zaista, zato što... Tiše... Nije on izneo stvari onakve kakve jesu i to sve. Prvo, kažu da nisam prijateljima toliko pričala, ne bi neprijatelji toliko znali, Bože moj. Ali povredile su me neke druge stvari koje on izmišlja ovdje i koje govori, a nisu tačne. A koje su to? I to je ono što je jutro sve izgovorio ovdje kad se udružio sa drugim ljudima da me napadne zato što sam sela na Anđelovo mesto. Ja nisam znala da je ovdje mesto numerisano i da moram da znam gdje ko sedi i da li će neko da se vrati za 2 sekunde ili će da se vrati za 2 sata da sedne. Onda se on udružio ovdje sa pojedinim ljudima tog trenutka i izneo je more neistina, more laži. I ja sam rekla definitivno da ćemo se vidjeti na sudu. Znači, rešila si da presaviješ tamo što si čitala? Da, definitivno. I to njegovo povređivalo me je isto u početku kad je govorio... Gde si kupila tu halinu? Ja ne znam, mislim da je kupljena u Mladenovcu. Ne, nisi je ti kupio. Vidim da je neka metropola. Moguće da. Mislim da je u Mladenovcu kupljena, ne znam, ili u New Yorkeru, sve jedno, nebitno. Da, ja kupujem stvari u New Yorkeru. Tiše! Obožavam to. Ali, to da neko dođe, dođe moj partner, čovjek koga sam ja odabrala da bude moj životni partner i on mene. Odgovori koje dve laži sam rekao za tebe, koje laži sam rekao. I da govori, ti si psihopata, da se jebeš u trojku, nije laž. Ja sam se razbolela. Da si bila u lazi, nije laž. Ja sam psihički bolestan i tako dalje, mislim strašno. Ajde, reci koje laž. Ajde, reci koje laž. Sve. E se jebeš u trojku. E, si privođena u lazu. Nisam. Samo za prostitutka te uvredilo i to je to, ali izlaži su članci u novinama, šta da radim? A ti si video novine. I ti si mi pričala, e to je jedina, koja je te druga laž? Aj navedi dve laži koje su te povredile, a da je laž. Rekla sam. Nisi, samo si rekla da je laž, ali nisi dala primjer i ti kad izgovoriš laži, ispadne da laže. A ono što sam ti jutros rekao je... Povredilo me najviše njegovo ponašanje... Tiše ljudi! Povredilo me jutro to što je bio agresivan prema meni, da je Mića došao i da je rekao, alo dečko, kao šta ti je, šta? I ostalo, tako je, to je ono što ja nisam očekivala ikada da ću da vidim od njega ili od bilo koga. Ponašanje te povredilo, ne laganje. Oči me gledaj levim okom. Sve me povredilo. Ponašanje, a ne laganje, sve je bila istina. Zato što on zna zašto ja imam astigmatizam, zna da sam jedva preživjela koronu, zna da sam virus dobila preko očiju i ostalo. Nosim ih, ali ne želim da me neko udari, pa da još gore budem povređena i sve. Ko će te ovdje udariti? A desilo se da je Maja pala jedno veče na mene kad su se, ne znam, pogurali i sve. Pa dobro, to je situacija jedna. Pa treće, nisam imala naočare, tako da ne želim. Sedi na neko drugo mesto gde možeš biti na oprezu. A i ovdje sam na oprezu, nema veze, isto mi je. Ne, sve je okej. Mogu ja sama da se branim, nema veze, uvijek sam se branila sama, branit ću se i sad. Nije mi to problem. Meni nije. Pa da, jeste, Milane. Ja mislim da on meni dalje voli, da ne može da podnese to što ja njemu ne mogu da pređu preko nekih stvari, što sam rekla da ne želim da budem s njim i da ne želim da se mirim. Tiše! I to je ono što njega najviše povređuje i najviše boli, ta neka, kao da mu je muški ego povređen, kao da mu je muška sujeta povređena. Verujem ti. Hvala, idemo dalje. Pitanje za Lakića i za Slobu. Odakle vam ideja? Tiše, ljudi! Odakle vam ideja da bi se Anđelin tata družio sa Bojanom? To je Slobo, ti si rekao ovdje kad smo bili na garnituri. Da je moderan, da bi podržao. Čekaj, znaju oni. Ja prvi put ne znam što da govorim. Izvoli, Slobo. Pa ne znam da sam to rekao. Rekao sam da ne znam da li bi joj zamerio Anđelin tata. Ja sam ga video, bio je na sistematskom. Video sam da je čovjek modernih. Ovako modern, mislim, shvatan, da ne bi on verovatno zamerio svojoj ćerci ništa ako nije uradila nešto što nije u skladu sa onim što njoj prija. Ako njoj prija da bude sa Bojanom, on bi to podržao. To su moje pretpostavke. Ne, Slobo, to je Bojan rekao na pitanje novina. Apsolutno, to rekao, nastao sam se ja nadovezao Milane i rekao sam to što je moderno i shvatanje i što ga on doživio, kako ga je doživio. Meni je apsurd da prihvati svoju ćerku ako je totalno straight da se prebaci od jednog i prešalta na bi. Tako da, to je nešto što smo se nekako onako sukobili dok smo šetali i on ima jedno mišljenje vezano za njenog oca. Tiše! Totalno drugačije mišljenje, mislim da mu sve ovo ne prija. Mislim da mu
jako teško što se tiče onoga što uradila njegova ćerka. Nije mu prijatno definitivno kad prošeta glavnom džadom u Aranđelovcu, nije mu prijatno kada ode na posao kao i njenom bratu, ali no, vidjet ćemo, možda definitivno da li će demant, apsolutno, da li će to da bude demant kada bude novogodišnja čestitka ili kad budu ljudi došli ovde, to ćemo vidjeti. Ja sam pričao to i s Anđelom i rekao sam ako u potpunosti želi da se preda Bojani i da uplovi neku emotivnu vezu, da to treba da prizna. On u tom trenutku je negirala to, pa i nije bilo sve jedno. Tako da sam onako htio zaštitnički da budem nastrojen prema njoj i da kažem da ne prija njenoj porodici sve to gleda, ali ako je uplovilo tu ljubav i voli, neka piče kako hoće. Milane, mogu samo da kažem to? Može. Kaže da se tvoj otac sidi dok šeta džadom. Ja mislim da. Ne, pa mislim, otko ti znaš šta moj otac i kako... Pa, ako je normalni shvatanja, mislim da da. Moj otac je tekako normalan, Milane. Jeste, on umeo da bude u nekim situacijama i strog i da mi kaže nešto da me posavetuje, kao i moja majka. Oni su meni rekli da... Oni su meni rekli da oni znaju da sam ja i tekako... I tekako normalna i da ja imam svoje razmišljenje i da ja odlučujem o svojim stvarima. Uvek su mi samo rekli da ne trebam nikada da se drogiram i te neke stvari što su... Ne sanjujući da ćeš uraditi ovako nešto. To su normalne, ali sad čekaj. Ali ću uradio, podržavam, okej. Generalno, ja mislim da oni ni u maloj kori mozga nisu smutili da će se njihovoj ćerci desiti sve ovo. Okej, okej. Ja sam imala, Milane, 4 veze u životu. Isto. Tako da imala sam stvarno sve ozbiljne veze. Sve preko veze kod mene. Tako da ona se meni svidela na neki način. Ja sam osetila to nešto što bi... Pala se to zove kod nas. Ako ja osetim prema nekoj osobi nešto i ako u tom trenutku je to tako, ja sam dupli bik u horoskopu i ja onda kad zacrtam nešto, to tako mora da bude. Dobro. Tako je, jednostavno. Čekajte da čujemo devojku. I ona je tvrdoglava u nekim stvarima, kao mazgava, na primer sad, razumeš, ja znam da se ona sad smeška i znam šta ona sad misli. Ja nju znam, ja nju čitam. Šta misli, će se družiti ona sa tvojim Ćaletom? Kako da ne? Ne, stani. Drva cepaju i... Ja ne znam kako oni razmišljaju. Čekajte, ljudi. Šta oni sad da misli? Ukoliko bi ostali, naravno, u vezi, ne mislim sad. Ne, ne znam, pa ako bi on došao, ne znam šta bi on meni rekao ili šta bi on mene posavetovao. Ja prvo moram da vidim sa njima kako oni razmišljaju i šta misle. A šta kad bi ti rekao, nemaš gde da se vratiš ako nastaviš sa Bojanom? Znaš kako, ako te teši to ti preko tebe, ani ne vidiš da je to žensko baš. Lep muškarac. Ja sam na sistematskom, Bojano, nemoj da se ljutiš. Ja sam na sistematskom mislio da je muškarac. Veruj mi, tako sad ja znam, mislim. Ali kad ti gledaš ovako slike vaše, te vaše fan grupe i to... Ali ja ošte ne mogu da... Zamisliš to? Ne, nikad u životu. A, to ti pričaš. Tiše! Tako da, ne znam, stvarno, moram, kad bi oni došli, kad bi oni meni rekli neke stvari, mislim... Oni meni generalno u životu i kad ja nešto uradim, posavjetujem, ali ja idem svojom glavom uvek. I branili su mi nekog isto dečka da se vidim. Ali ovo je ekstremno, devojko. Ali ja sam tako, ja dođem... Ne pričaš ako si ukrala orbi žvake pa ti nisu zamerili. Pa nikad u životu ništa nisam ukrala. Mogu ja postavim jedno pitanje, evo ako. Evo ako, šta ćeš ako tvoj sin kad poraste bude peder? Nemoj ti da sad... Ne, pitam te šta ćeš, hoćeš ga odbaciti? Nemoj ti meni da pričaš. Pitam te, i ti pričaš za njeno roditelje. Nemoj ti meni, ja kad budem u toj sad pričamo o nekim drugim stvarima. Ovo je pitanje. Apsolutno, jedva čekam da dođu tvoji roditelji da vidimo kako će oni razmišljati. Da li će oni razmišljati na način koji ja razmišljam zdravog razuma. A što ti meni navijaš što sam ti dao odgovor? Zdravog razuma. Što ti dajem odgovor i njoj. Zdravog razuma. Me kapiš, evo sad sam rekao. Ja, da sam njen otac, ja bi te kako rekao ono što će onda ti kaže tada kada bude novogodišnja noć ili kada bude posao mu čast. I šta s tim? Ja imam pravo da kažem. Imaš pravo, a ja te pitam, šta bi Lakiću uradio kada bi tvoj sin ne mogu da vam kažem. Ne daj Bože bio gdje. Ne mogu da vam kažem. Samim ovim što sam rekao šta bi njen otac rekao, ja bi rekao kao tvoj otac. Milane, dobili smo argument od Lakića. Absolutno sam rekao. Kako da to je meni dovoljno? Kako znam? Apsolutno znam da mu se ovo ne dopada i da ljudi doživljavaju kataklizmu. Da nije dobro ni tvojoj ocu, majci, a pogotovo detetu koje je osnovac ili srednjoškolac, koji u današnje vreme, kakva su surova deca, doživljava torturu u školi. Evo ja ti to kažem surovo. A ti ne mariš ni malo za svog brata.
I to sam ti rekao milion puta. A pošto si ti tvrdoglava i podržavaš ovu tvoju ljubav, ja vam dajem vetar u leđa. A kako ti možeš da kažeš da ja ne marim svog brata? To je jako ružno. Nije ružno. To bi isto bilo nekako da ja ne mariš da ne mariš. Nije ružno, zato što vrlo dobro znaš na šta su spremna današnja deca. Pogotovo ekranizovana si. Milionski auditorijum prati sve ovo tvoje. Oni tvom bratu rođenom nije dobro šta mu radi deca. A šta će kažeš tvoja žena što si mu omionu? Ja ti to kažem u pošljivosti kao brat. Šta tvoja žena kaže neko ko može da ti bude možda i ota? Nisi imao prođu. I kad ti kažem malo surovo, žena kaže? To je iskreno. Ali podržavam vašu ljubav. Ali da im nije dobro. Apsolutno im nije dobro. Kako ti znaš da moja žena isto da je dobro? Nije dobro. Ali šta ne možete pođe? Apsolutno. Kapiraš? Apsolutno. Ja, da sam tvoj otac, ja bih došao ovde i probio kapiju i odveo te kući. On tako priča, on ima dete. Ja da sam tvoj otac, svaki dan bi visio ispred ove kapije i čekao da te izbaci napolje. Po cenu da platiš 50.000 eura. Da te odvrati možda od onoga što ne želiš ili želiš. Da sam pošti ti da ti bilo šta radio, ne kažem da tvoj otac, možda on pristali ti sve ga ovo bilo. Ali ko si ti da određuješ bilo kome ko si da bilo? Nisam, taman posla. Ja kažem da sam njen otac, svaki dan bi visio ovde na kapiji i probio bi ovu kapiju da izvučem svoje dete napolje. Ja bi tako. Ali po čemu ona te ugrožena? Ja bi tako. Po čemu je ona ugrožena? Ne kažem, možda će da vas podrži. Ali mene boli kurac ko će šta da podrži. Po čemu je ova devojka ugrožena? Ajde, objasni. Ja gledam kako to. Normalni ljudi, normalni shvatanja gledaju. Koji normalni ljudi? Pa vi ste ovde ludaci, be psihijatrija. Neka ja budem ludak ovakav pa da budem. Niko nije ovde normalan. Koji normalni ljudi, brate moj? Ja gledam tako. Dajte desno, jer si će poporati ovde na desno. Ja gledam iz moje perspektive. Tako da jedino ko je uz mene ovde. Jedino ko je uz mene je ona. Jedino ko je uz tebe. Je ona. Ne, ovde, u ovde, u ovome je ona. Sutra kad ode, tebi pečat na čelu ostaje za ceo život. I tebi pečat na ceo život. To ću ja nositi. Nećeš ti nositi. To ću ja nositi. Taj teret ću ja nositi. Taj teret veći nosi veći neko napolje. I ne znaš kako im je. Ja nosim isto. Evo dobro. I? Ali ja te podržam, nema ništa protiv. Ma ne treba mene podržati, nema podržavnosti s nekim. Tvojih roditelja, kako to gledaš? Da, ne, ne, podržavam. A što se nerviraš? A što se nerviraš? Što se ne vidiš? Ja ti samo kažem šta je surova realnost. Ne treba da mi onda prilaziš i da mi dolaziš da mi pričaš te stvari. Ali uživaj, Anđela, uživaj. Ja se vama ne obraćam, ne tražim ti. Ne treba, Anđela, ti je lepo, ti je lepo sa bolom. Ne tražim, uživaj. Ali ako ti je lepo, ako si tu pribi, a ti furaj svoj fazon, ja te nikako ni po kojom osobu ne želim. Ali jedina osoba koja je ovde stala i koja je tu i od početka Bojana. Treba onda da ideš gde ti srce kaže i nikakav problem. Ja ti kažem kako bi ja gledao kao roditelj. To je kraj. A to si ti! Kako ti možeš da znaš kada je moj otac? Apsolutno. Ne kažem. Ja ne znam. Ja mislim da njima nije dobro. I to je moje mišljenje. A šta si možda sekiraš duže? Ma ne sekiram se, Bojana. Ja gledam iz perspektive normalnih roditelja koji su odali normalno dete. Ali te apsolutno. Ne, sam ne mogu. Vidi, ja kažem, ja nisam je malo... dupa, sa mnom ne možeš. Ne može. Samim kad tim što pređe, ti forsiraš. Jedne straight to osobe. Bili ste divni, sutra ćemo nastaviti. Tegi, Gari, Mar, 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 Mar